Dobro, dobar dan. Srećan rad. Hvala. Vi ste predsjednik biračkog odbora. Da, na izbornom mestu, biračkom mestu broj 2, u osnovnoj školi Sveti Vukarđić, pardon. Jel ekipa kompletna? Jeste, članovi biračkog odbora su u vremenu predviđenom za početak rada došli jutros. U 6 sati smo bili tu sa izbornim materijalom. Do 7 ujutru smo pregledali zapisnik o primopredaji biračkog materijala. Sredili smo izborne liste, podelili obaveze i u 7 časova po vremenu koje je predviđeno za glasanje je biračko mesto otvoreno. Ovo je zajedničko biračko mesto za obe manjine, je li tako? Da, glasa se za nacionalnu manjinu Bugara i izborna lista romske nacionalne manjine. Koliko ima upisanih? Upisanih birača za romsku nacionalnu manjinu ima 271, a za bugarsku nacionalnu manjinu 171. Do sada izlaznost je 16 lica upisanih u biračke spiskove je glasalo za romsku nacionalnu manjinu i 17 upisanih birača je glasalo za bugarsku nacionalnu manjinu. Sve protiče kako treba, nema nikakvih problema? Nikakvih problema na biračkom mestu za sada nema. Obično ide i ono, ako neko ne može, ako je nepokretan? Pa birački odbor od 3 lica ide na lice mesta gde su bolesna lica, nepokretna i sa nekim invaliditetom, tako da Skupština opštine Pirot je obezbedila prevozno sredstvo, tako da ćemo na licu mesta izaći i omogućiti građanima da ostvare svoje aktivno biračko pravo. Nepravilnosti nema? Ne, za sada ne. Sve je dobro za sada? Sve je dobro, svi pratimo pomno, svi beležimo, gledamo. Još samo da dođu birači? Samo još birači da dođu, tako.